Moguće je da je predsednik Vučić pogrešio kad je meni ili gospodinu Malom ili Ani Brnabić dao šansu, ali mi smo stranka u kojoj smo svi stalno na ispitu. Tako da ako bude smatrao da je pogrešio, mi sigurno nećemo biti na ovim mestima. Ali ono što vidim kao napredak kod vas, to je da ste rekli da poštujete Aleksandra Vučića, to je zaista veliki napredak, i vidim vašu želju da Aleksandar Vučić vama da šansu. I to se zaista, i jasno je da ste očigledno shvatili kako ćete jednom dosanjati svoj stan da budete jednom neki ministar. Kao što ste potpisali pristupnicu sa socijalističku partiju Srbije, izgleda da nas čeka da pokušate da potpišete pristupnicu i za Srpsku naprednu stranku i da onda Aleksandar Vučić, predsednik Republike, vama da neku šansu. I dobro je što očigledno shvatate da je to jedan način da ikada dođete na vlast. Tako da, kao što vidim, kod vas postoje određeni napretki, samo nikako da mi objasnite kako to kao krajnje desničarska stranka da podržavate projekte Edvarda Kardelja i krajnje levice. I kako celo to branite društvenu svojinu nad građevinskim zemljištem i kako se to uklapa u vašu ideologiju. A ako to uspete da objasnite, možda će Aleksandar Vučić i vama dati šansu.